Pozdrav u današnjem videu Kraljevka ili Buletus regius jedna jako zanimljiva gljiva iz porodice Buletusa litivrganja e, šešir je ovako ružičaste nijanse boje nešto kao, kao malina e, ispod je žut znači e, na pritisak spore ne menjaju boju, ostaju isto žute. E, na preseku ova gljiva, evo ja sam uradio presek jedne, samo da vidite, na preseku ne menja boju, znači ostaje e, zlatno-žutim zlatno nijansama. E, na dnu drške, kada je presečite, može da bude crvenkaste boje, a i ne mora da bude znači to je kraljevka, jestiva je izvrsna jedna od cenjenijih gljiva, s tim što je jako ugrožena i jako je malo ima, spada u veoma zaštićene gljive, tako da oprezno pri branju, obavezno je, kada stoji obavezno je lupite, da ispusti što više spora i berite samo primjerke koji su se raširili i otvorili da spore mogu da ispadaju, tako se ona razmnožava. Tako da, toliko ovoj fenomenalnoj gljivi kraljevki, znači, ekstra gljiva, e da, drška je pri dnu malo raširena, obično je pri dnu šira, pa se sužava ka gore, i neretko je ovako iskrivljena, toliko ovoj fenomenalnoj gljivi kraljevki.